A sada pogledajte predstavu Akcija zaplene veće količine opijata u izvođenju pozorišne trupe Milicionar iz Kamenice. Šta misliš da se večeras provozamo do farme Nojeva u Dobračinoj, uhvatimo jednog i kastriramo ga? Kakva bre farma Nojeva? Sti bre, jesam ti rekao da je više od 3 supene kašike dnevno škodljivo za zdravo poimanje materijalne stvarnosti. O, kada se setim onih dana, kada si sa radošću kastrirao životinje, bez obzira na veličinu, snagu ili ugroženost vrste, samo da mi ugodiš. I kad sam ti rekao da može malo šina slamka, nisam mislio da je napraviš od creva za veš mašinu. Nisi birao. Šetlandskog ponija, pandu, jazavičara medveda u zimskom snu, gnua, losa ili argentinsku pudlu. Naša ljubav nije poznavala granice. Znam ja šta si radila. Si opet krstila belo sa cementom. Ćeš opet otorinolaringolog da ti štemuje nozdrave turpijom za nokte. A opet nisi produžila zdravstvenu knjižicu. Interventna brigada! Stoj! Ne mrdaj! Ruki na sto bre! Proveri sadržaj kesa na stolu! Otkud vama pravo da preturate po našim ličnim stvarima? To je moj muž nosio čak iz Turske, trpeći bol u... Sti normalna. Znaš kakav ću bol da trpim ako me pošalju u Zabelu? Opravdana sumnja za posjedovanje i rasturanje opojnih droga! To su strašne stvari! Pa ovo je... Ovo je... Hors, majku ti, ala radi jebote! Pa vi rasturate drogu tu pred mojim nosom! Ja sam šokiran, brate! Aha! Ja heroin! Šta ćemo sada? To su strašne stvari. Gospodine policajac, ja ne znam otkud to ovde. Mora da je ona donela. Mislim da je to davala i našem papagaju. A ja se čudio kako je papagaj nastrgao našu mačku. O, on se samo šali. To je on donosio iz Istanbula, a ja sam mu pomogla da prenese tako što sam sve stavila u jedan balon koji sam mu potom... To su strašne stvari. To ćete sve da objasnite istražnom sudi! 3-5-2! Stavim! 3-5-2! Šta ti je? Banzai! Eto, pa kako sada da ostvarimo dramsku ekspresiju kad si ubio rasvetljivača? Ljudi, nije u redu ako ste mu opet podmetnuli pravi heroin. Znate da je preosetljiv! Shut up!